hoćete vam kažem, život je čudan. I shvatite čovjeka kao tajnu. Nikad ne znaš sutra ti u kakav ti proces moraš ući. U kocku. Ja znam hađinice koje bingo igraju. 20 godina nikad nisu još dobila, ali još šeitan govori da i dalje igraju. Ovo je život, ja pričam života, a vi se kažete ano Hafiz mlati. Ne mlati, nego pričam istinu. Istinu vam govorim. Život, ovo je život u porodici. Ovo je od kad mi pričamo, hajde sve onako okolo. Ja idem direktno, ako treba ono šta radimo u kućama. Kakvi smo. Pa, evo večeras vam zanimljiv hadis kažem koji je poznat, ali neke stvari da uz njega kažem. Pa što Allah pošalje, da vidite koliko ja protiv sebe pričam. Jer niko sad u ovim poplavama i ovim nezgodama ne kaže, ljudi, kakav sam ja, dobro je ovo. Dobro nas je Allah pomenuo, moglo i biti gori kakav ja ne valjam. Nego kaže, kakav je ovaj narod, dobro je ovo, kaže. Pa da reći jednom kakav sam ja, kako ja ne valjam, neće niko, sam ti biva valja, svi drugi ne valjaju. A Šafija, kad bi grmilo, bježao bi iz Medine, kaže ovo je zbog mene. Najveći autoritet Šafija, on se smatrao da zbog njega grmi. Nije vikao kakav je ovaj narod medinski, nego kaže ovo izgleda zbog mene. Kad mi priznamo da ne valjamo, možda će Bog promijeniti stanje. Nemoj govoriti kako drugi ne valja, svi reci ti ne valjaš. Paš vidi kad te Bog popravi. Jer dok vičeš da valjaš i šeitan rekao da valja, pa je zauvijek proklet. Šta je šeitan rekao? Ja sam bolji. Ako i ti budeš vikao da si dobar, moguće da odeš tamo u njegovu stranku. Pa viči da ne valjaš, pa možda se popravi.